Kako posluju komunalna preduzeća u Nišu? U koju svrhu se koriste službena vozila? I da li će i kada biti rešeni problemi deponije i divljih grobalja u Nišu? Na ova pitanja odgovore će pokušati da da gradski većnik Miloš Banđur. Gospodine Banđur, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala na pozivu. Krenut ćemo od vodovoda. Prethodne nedelje stranice novina i, da kažem, ovde na lokalu, ali i državnih medija je, dakle, punio direktor javno-komunalnog preduzeća Naisus Dejan Andrejević. Računi iz objedinjene naplate su pokazali da je neredovno izmirivao dugove za vodu, zapravo nije ih ni plaćao, a fotografije su pokazale da je službeno vozilo koristio u privatne svrhe. Da li ste vi bili upoznati sa tim i kako komentarišete takvo ponašanje direktora? Nisam bio upoznat sa tim, ali u svakom slučaju to ponašanje je nedopustivo i mislim da direktor Andrejević treba da snosi odgovarajuće konsekvence zbog svega toga. Ja lično preporučujem direktoru Andrejeviću zbog svega što je ovih dana objavljeno u štampi o njegovom ponašanju da se povuče sa mesta direktora vodovoda i ostane narodni poslanik. U svakom slučaju, znate kako, pre nego što su ljudi iz Niša kandidovani za narodne poslanike, glavni odbor je zauzeo stav, odnosno preporučio svima njima da oni koji imaju značajnije javne funkcije u lokalnoj samoupravi ne treba da se kandiduju za narodne poslanike. Uprkos tome, jedan deo ljudi iz Niša sa značajnim javnim funkcijama se kandiduo i za narodne poslanike. Prošli su, oni su sada i narodni poslanici, obavljaju neke druge funkcije ovde na lokalu. I, naravno, glavni odbor ima kontinuitet svoje politike. Sledeća odluka je bila da svi oni koji imaju više od jedne javne funkcije podnesu ostavku, tako da očekujem ovih dana da određen broj ljudi iz Niša koji ima dve ili više značajnijih javnih funkcija podnese ostavku. U prvom redu mislim na one koji su narodni poslanici, recimo direktori u javno-komunalnom preduzeću, predsednici skupštine opštine i tako dalje. Jasno, ako sam vas dobro razumeo, dakle, odluka je i pre formiranja liste za tako je, ono što je mene privatno iznenadilo je da i pored preporuke glavnog odbora, koja je bila potpuno jasna i nedvosmislena, jedan broj ljudi se odlučio da se kandiduje za narodne poslanike, znajući unapred da neće moći da obavlja dve funkcije istovremeno. Kasnije, sledećom odlukom, glavni odbor to potvrdio i zadužio izvršni odbor da tu odluku sprovede, ukoliko oni sami do 15. septembra ne budu podneli ostavke. I sad, što se tiče vašeg resora, dakle, komunalnih pitanja, da li kao gradski većnik za taj resor imate neke mogućnosti da delujete, da kažem, pravno, u smislu da predložite možda smenu direktora, konkretno u slučaju Andrejevića, ili da preporučite njegovu smenu gradonačelniku, ili se sve to završava na evo preporuci da on podnese ostavku? Ja mogu da, recimo, na gradskom veću zatražim ostavku direktora Andrejevića ili da gradsko veće pokrene proceduru smene, međutim, mnogo je jednostavnije da se osobe koje budu prozvane ili koji same znaju da treba da se povuku sa određene pozicije, to učine same. Mnogo je jednostavnije, mnogo je bezbolnije. Nije Andrejević jedini za koga ja smatram da treba da se povuče sa mesta direktora. Smatram da u tom slučaju veću odgovornost nosi direktor kod objedinjene naplate. Andrejević u tom slučaju bio samo korisnik koji redovno nije izmirivao obaveze. Ali ona je direktor preduzeća javno-komunalnog koje je bilo dužno da kada uoči da on redovno ne izmiruje rate, raskine ugovor sa njim kao što to radi sa svim drugim korisnicima i utuži ga za kompletan iznos duga. Direktorka to nije uradila, ona je napravila jedan veliki propust, prekršaj. Da li to znači da se ona kao direktorka različito odnosi prema funkcionerima koji su korisnici i prema običnim građanima, jer njima se ugovori raskidaju, obični građani se utužuju. Tako da smatram da je to njeno ponašanje nedopustivo i da u ovoj situaciji postoji dovoljno mesta da i direktorka objedinjene naplate podnese ostavku ili bude pozvana da to uradi. Naravno, ja sam to ne mogu da uradim, to može gradsko veće u celini koje ima 11 članova. Da li bi tu postojala podrška u gradskom veću za takvu odluku? Ja nisam siguran. Nisam siguran. Mislite da ne biste imali podršku za... Mislim da ne bih imao podršku.
Na osnovu ovoga što ste rekli oko objedinjene naplate, dakle mi kao obični građani možemo da sumnjamo da možda još neko još neki funkcioner ili direktor iz Niša ima probleme sa... Vrlo je moguće da poučeni sada ovim slučajem možemo da sumnjamo da ima još javnih ličnosti koji su funkcioneri, rukovodioci, nalaze se na određenim pozicijama, da se njima toleriše neplaćanje ili neredovno plaćanje računa. Tako da tu stvar možda treba u celini ispitati. Kad smo već kod vodovoda i službenih automobila, malo pre smo ih pomenuli, imali smo pritužbe građana da je navodno jedno službeno vozilo ovog preduzeća korišćeno u nedavno završenoj predizbornoj kampanji i tom prilikom je navodno i udareno. Imate li vi informacija o tome i da li znate da se vozilo vodovoda koristilo za te svrhe? Verovatno se u predizbornoj kampanji vozila svih javno-komunalnih preduzeća ponekad i negde koriste i iskoriste. Da je neko vozilo udareno, ja nisam primetio, odnosno nemam informacije o tome. Baš ste me sada zagolicali informaciju. Eto prilike da je... Ali ako se vratimo na priču o vodovodu i priču o funkcijama, znate, tu je stvar, ne samo kad je u pitanju direktor Andrejević, nego i drugi koji su se kandidovali za narodne poslanike, nalaze se na funkcijama u lokalnoj samoupravi potpuno jasna. Oni su znajući da će morati da zadrže samo jednu, ili moći da zadrže samo jednu funkciju, kandidovali se za ovu drugu, funkciju narodnog poslanika. Njima je sada ostavljeno da oni sami zaberu koju će funkciju da zadrže, a na koju će da podnesu ostavku. Ja idem korak dalje. Ja to nikom od njih ne bih dozvolio. Znajući da ne mogu da zadrže funkciju lokalne samouprave, oni su se kandidovali za narodne poslanike. Šta ako sada svi oni reše da daju ostavke na mesta narodnih poslanika? Da li to znači da grad Niš ostaje bez svojih predstavnika u Skupštini Srbije? Prilično neozbiljno ponašanje, neodgovorno. Tako da bih ja jednostavno njima u ime gradskog odbora stranke naložio da zadrže mesta narodnih poslanika, jer to je ono poslednje za što ste se opredelili. Niste verovatno bili zadovoljni pozicijama koje ste imali, pa ste se kandidovali. Izvolite, budite narodni poslanici. E to bi svakako koristilo građanima, Nišer bi imali predstavnike u parlamentu, ili tako? Da, naravno, pa je izbog, jer lista je pravljena tako da ljudi iz različitih sredina budu ravnomerno po njoj raspoređeni, tako da kad jedan deo od 251 broj njih prođe u narodne poslanike, da tu ima ljudi iz svih delova Srbije, svih okruga, svih gradova. Koliko sam ja upoznat, ukoliko bi se oni odrekli tih poslaničkih mandata, lista bi se, da tako kažem, pomerala na gore, pa bi upadali ljudi sa liste ispod tog 180. mesta, ako se dobro sećam, da valjda toliko poslanika ima SNS trenutno u Narodnoj skupštini, pa bi neko od ozdo, da kažem, upao umesto njih. Da li tu ima Nišlija? Ja mislim da je tu i Ljubivoje Slavković, zamenik gradonačelnika, jedan od kandidata. Da, ja mislim da je Ljubivoje Slavković jedan od ljudi koji je dosta blizu. Da. Međutim, i Ljubivoje Slavković je zamenik gradonačelnika, to važi za njega i on se nalazi na javnoj funkciji, tako da... Jasno. Najavljena je kontrola svih komunalnih preduzeća, javnih preduzeća na nivou države. Da li će nešto na tu temu da se radi ovde, poslovanje direktora? Pričali smo već, pomenuli smo dva imena, gospodina Andrejevića i gospođu Stojanović iz objedinjene naplate. Kako rade ostali direktori? Kako ste zadovoljni njihovim radom? Pa relativno. Nisam baš najzadovoljni. Nisam potpuno zadovoljan energijom koju ulažu, ozbiljnošću njihovom. Govorim u celini, ne govorim sada o svima pojedinačno, nego znači u proseku. Govorim u proseku. Mislim da taj posao može i ozbiljnije i odgovornije sa mnogo više energije da se radi, sa mnogo više respekta prema gradskoj upravi i prema gradskom veću. Imam utisak da ljudi kad sednu na određenu funkciju da se pomalo i zaborave, kažu aha, ja sam sad tu 4 godine, teško će bilo ko da me pomeri. U direkciji je bilo problema i zbog hapšenja i tu je bio postavljen privremeni organ upravljanja. Kako to preduzeće trenutno funkcioniše? Ko tamo upravlja sada? Direkcijom upravlja direktor Branislav Jocić, onaj koji je izabran na konkursu. On jeste bio sumnjičen i bio je u pritvoru, ali on je sada tu i on obavlja taj posao. Privremeni organ je ukinut, njega je gradsko veće imenovalo pa razrešilo. Dakle, sada je direktor... Sada je direktor Branislav Jocić. Jasno. Na poslednjoj sednici gradskog veća
Pomenuli ste problem mobinga u Pčelici i tražili ste od gradonačelnika da zaštiti radnike koji su, kako sam ja razumeo, razgovarali sa vama i žalili se na mobing od strane direktora Zorana Jonića. Međutim, imali smo prethodnih dana izjavu direktora Jonića koji kaže da mobinga nema. Pa kako je vaš stav po tom pitanju? Šta su radnici vama rekli? Pa da vam kažem, ja još nisam čuo da je neki direktor priznao da je vršio mobing, pogotovo pred TV kamerama. Znači, ali u svakom slučaju, ako sindikati već neko vreme, u početku su sva tri, a sada samo dva, imala primedbe na rad direktora i to u kontinuitetu, u dužem vremenskom periodu, protestovali su zbog toga, okupljali se ispred gradske kuće i tako dalje. To znači da neki problem tamo zaista postoji. I ako te sindikalne predstavnike direktor reši, ne sumnjam u njegovu potrebu da neke zaposlene premesti u vrtić koji se otvorio, ali da baš u tom trenutku te sindikalne predstavnike premesti u najudaljeniji vrtić, to za mene jeste mobing. To je van svake dobre prakse koja je bila i u SFRJ, i u SRJ, i u Republici Srbiji u zadnjih 50 godina. Praksa je da za vreme vršenja funkcije direktor, odnosno poslovodstvo preduzeća, ustanove svejedno, ima korektne odnose sa sindikalnim predstavnicima i ne pomera sindikalnog predstavnika čak ni dve godine posle vršenja njegove funkcije. Ovo slanje u najudaljeniji vrtić gde je on mogao da između 800-800 bez zaposlenih pošalje bilo koga druga, ali baš je odabro sindikalne vođe, dovoljno govori o namerama mobinga. I o slanju poruke, određene poruke. Ja mogu ono što hoću, ja imam podršku za to što radim, vi morate da ćutite, ili ako ne ćutite, sledeći put će biti nešto još stražije. Kažete imam podršku. Odakle dolazi ta podrška? Pa verovatno direktor Jonić ima podršku određenih struktura u gradu za to što radi. Moju podršku nema, ja sam to više puta javno rekao i u TV emisijama i na gradskom veću. Da li je to podrška iz političke sfere ili podrška funkcionera koji su zaduženi za tu oblast, u smislu gradskog većnika, uprave? Većnik koji je zadužen za tu oblast radi svoj posao, ali on nema političku moć. Da, dovoljnu političku moć da pruže političku podršku Zoranu Joniću. Jasno. Imamo još malo do kraja. Konkretno neke goruće komunalne teme, komunalni problemi, svakako su deponije. Dokle se stiglo sa tim projektom regionalne deponije i koliko još možemo da koristimo? Projekat regionalne deponije radi RRA, Regionalna razvojna agencija, to je znači regionalni projekat, oni su javno telo, oni pripremaju tender, gotovo su ga pripremili. I mi ulažemo napore da stara deponija funkcioniše sve dok taj regionalni centar ne proradi. 25. avgusta je završena javna nabavka projektanta, tako da projektant sada ima zadatak da na polju S4 ono realno stanje koje je daleko iznad projektovanog jednostavno konstatuje kroz nov projekat, kroz preprojektovanje tog polja i da obezbedimo da se na polju S5, to je jedna zgodna uvala sa desne strane, deponije da se tu odlaže otpad, odnosno stvorimo uslove da se odlaže otpad dovoljno dugo sve dok ne profunkcioniše regionalni centar. Ja ne mogu da dajem prognoze po pitanju regionalnog centra, ali da će na ovom prostoru koji smo mi predvidili biti dovoljno mesta za deponovanje otpada, biće. I ono što je vrlo važno, što ja mislim da je jako važno, to je da moramo da uradimo sve da onaj deo deponije koji se nalazi uz ivicu novog groblja, da se premesti, da se polje S4 premesti u ovu rupu, odnosno polje S5, da se tu izvrši remedijacija, zaista je neprimereno da se deponija nalazi uz novo groblje, da se neka polja nalazi uz novo groblje, ali nismo mi to projektovali, novo groblje i deponija nastali su mnogo pre našeg dolaska na ove pozicije. Kako je rešenje sa divljim grobljima? Pričali smo pre jednu godinu i po dana, ja mislim, formirali ste neku komisiju koja je ispitivala taj problem, kakvi su njihovi zaključci i eventualno da li će se preduzeti neki korak? Ja sam formirao komisiju, ta komisija je, odnosno radno telo, radila zaista prvo na analizi stanja, onda na predlaganju rešenja. Mi sad imamo samo novo groblje, groblje u Niškoj banji koji su u funkciji. Predlog je da se tri velika groblja na kojima postoji javna površina za sahranjivanje stave pod ingerenciju JKP Gorice, da se kroz planove
za izgradnju i održavanje komunalne infrastrukture u 2015. godini obezbede pozicije i sredstva za izgradnju staza i celokupne infrastrukture na tim grobljima i onda se prepusta, odnosno predaju Gorici na održavanje i upravljanje, a da se na još tri groblja gde nema javne površine, da se prvo izuzme površina, da se izvrši eksproprijacija i onda uradi sve ovo kao i na ova tri. To sve deluje kao dugotrajan proces. Pa nije, ovo će biti 2015. godine. Ovo sa ova tri groblja koja se nalaze na različitim, da kažem, pozicijama, na različitim pozicijama grada i bit će to mnogo bliže ljudima. Imamo sada jednu vrlo tužnu i ružnu situaciju da u Brzom Brodu, recimo u samom selu, na starom selskom groblju, ljude bukvalno sahranjuju drugima ispod prozora. I mi smo naložili oštre mere, komunalna policija podneli nekoliko krivičnih prijava protiv onih koji prodaju te parcele i vrše tu sahranjivanje, jer imaju groblje u Suvom Dolu, nedaleko odatle, znači preko puta, gde jednostavno postoji javna površina koja je za to namenjena. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanko.